ML, na primer, onako prozračna, postala je rudarski inženjer. Spustila se sa šlemom u jamu. Iz mene su izvadili plavetni komad kristala. Eksperti medicine ne znaju kako je dospeo, ni šta to može da bude. SL odavno je napustila naše proplanke i hrastove. Više se ne vidi ispod oblaka Venere, opet je lutala kroz naše šume i lugove. Priviđenje mene šta li je ugledala, tek vratila se prestravljena i odmah otputovala. DŠ u čijoj pustinji i danas moj kostur leži. 300 godina nije dolazila, sad prođe i osmehom mi progori košulju na prsima. Nepoznata nije bila zemaljskog porekla, ponela me sa sobom, ja se nikad nisam vratio. Prošle su velike ljubavi, razvezao sam njihove kravate i omče, čitam novine, žena mog života bez prekida zuji usisivačem za prašinu.